Ima kontrakciju! Šta se dešava? Opiši nam osjećaj, opiši nam senzaciju. 87.750. Otvori oči! Hvala ti, Bođo! Poštovani nadobri gledajci, dobrodošli u moj novi video! Danas je mnogo lep dan, zašto danas kupujem stan, znači već sam kupio stan svoje trudnoj sestri. Mislim, nije ovdje, ali kao predstavljaju. U svakom slučaju, zna da je kupujem stan, ali danas će ga prvi put videti, tako da sam vrlo uzbuđen da vidim njenu reakciju i da joj damo poklon za useljenje. Sestro, sretno za nje! Zbogom obi! Mi ćemo naravno njenu reakciju, jeste trudna, ali mora da radi, a se zaradi za taj hleb. Idemo po nju i vidimo se, dao! Ti je moja žena! Uva, uva, uva! Baš se otvorio. Čeha! Čuti! Ne čujem Stanka! Jo, koliko si, ne znači ti ovih 30 kvadrata biti dovoljno. Reš! Ovo će biti njihov stan dok su u Beogradu, idu u Nemačku zato što... Smo siromašni ovo. Traži neki bolji život. Nego kako mi je Hans, reci mi? Izvini? Hans! Ko je Hans? Pa tvoj muž. A! Pa iz Nemačke, Hans! Hans gruba! Gruba! Što neće Hans da bude u klipu? Reci moj tipu klipu. Zato što neće ni ja da budem. Što neće da budem? Pa moraš da bila si stan, jok ćeš da dobiješ stan za džabe. Čas sam ja, debil! Aj, ženji, kako je šada koji stomačić, juj! Stomačić, ne može baš da se kaže, ali... Stomačić! Kad se poređamo? 12. jula, možda. 12. jula? Možda. Od čega zavisi? Od toga kad beba odluči da se rodi. Jo, dođi Stanko, pojuri čekat te tvoj ujka, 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 ujka. Krenč. Ok, u svakom slučaju, idemo da vidimo stan. Jesi uzbuđena? Jesi uzbuđena? Ja sam vrlo uzbuđen. Poklon za useljenje dobijaš... Kada? Za par dana kad stigne. Pa ajde, stvarno više da hleda čekam. Moguće, koji si ti sponzoruša, je? Sram ti je bilo, brajde. Znači, nije čudo što ide u Nemačku. Inače, Hansa je upoznala zahvaljujući osmehu koji sam me kupio. To je laž. Pa da, nije to laž, znači... Evo, grma laž. Gledajte ovako, ja kao jedan veliki humanitarac, dobar čovek, pošten, dobra osoba, ali mislim, malo, dosta meni klip je o moji sestri, ali kako se zove... Davno pre osmeha sam Hansa upoznala. Što lažeš? Hoćeš kažeti da je Hans voleo i onako... I onako ružu krezovu. Ali će imati nemačko ime dete ili će imati srpsko? Da, pa nemačko, naravno. Nemačko? Stvarno? Se zvati h... Ajmo sad počnem glupo. Znači sad ćemo da snimimo proces pakovanja trudnice u BMW 8 Competition! Jel uzmeš normalan auto? Pa je, uzeo sam ga se slažu s tvoju haljinu, logično. Izvoli, samo pazi, pazi. Nisko je, nisko je. Halo, ima kontrakciju! Šta se dešava? Opiši nam osjećaj, opiši nam senzaciju. Sve je lažna kontrakcija, ne moraš da paničiš. Kao i svaki moj klip. Šta dete radi? Šta dete u ovom trenutku radi? Dete ništa ne radi, samo se moj stomak stegao ko kamen. Aha, gasovi znači. To se kaže prditi. Kad ti pucao vodenjak? Pa bog da ne, pa ne znam, šta ćeš da budeš sa mnom stalno, ej, vozi. A, da bi snimio kako ti pucao vodenjak? Da bi snimio kako ti pucao vodenjak. Ludilo, zavis koji bi to kontent bio. Prvi vodenjak koji je pukao na YouTube-u, ludilo mozga. A na što bi još puklo? Pregledi! Sad možeš, znači, i ti sa mnom da se usiliš u stan da bi pratio moj pucanje vodenjak. Da se usiram u stan? Usiliš u stan. Aha. Dobar dan. Ja sam došla da kupi nešto za svog sina. Daj, neću, napravio sam dete. Svaka čast. Greško. Greške se dešavaju. Ali ovo je jedna lepa greška i sada je vreme da kupim kolica i šta? I kolevku za svoje dete. Znaš koliko sam srećan što sam postao tata? Majke mi, baš sam bio u fazonu da mi je vreme. Šta misliš ti? Pa dobro, matorski, šta da se radi.
Šta još imate? Ili imate neke portiklice da uzem za moje dete? Već je krenuo da bljucka svuda i da mi zaserava ceo stan, ne znam što da radim. Ja sam imao do sada psa i ono, ja ono čistim to što on zaserava i zapišava, ali kao dalje od toga ne znam. A ovo još i bljucka, znači na sve rupe izlazi, znači pakao. Adolf je poludeo, znači lik ne... Adolf. Za Adolfa. Dođi vamo da vidimo šta je, ovo portikl... Juu, što mi je dobro ova, gledaj kude moja baba sašila, joj. A neću, brate, ovo. Ja moju bebu, maju, to je... Ore, ovo igračka, gledaj, ne radi oko, izvinite, molim vas. Gle, prodaju fuš tigra, pa ne znam, ja izgledam ko debil. To što sam slučajno napravio dete, ne znači da sam glup. Nego ono, nisam na vreme izvadio što bi se reklo. Slona ću da uzem, slon mi je strašan. Joj, me mi pohvaljam. Imate nekog soba oka da radi? Gle, nema. Pa nisam razmenio pare, mogu ja vreme platiti, ne mogu, jel da? Nismo u Evropskoj uniji. Ili ima ovdje negde menjačica blizu? Čekaj da vidim prvo što ću, ja ću da ostavim, što ću sve da kupim, pa jedan da razvijem pare. Može? Možemo. Ja su dogovorili. Dogovorili smo se. Reši, ja mo... Šajim se. Ne. Šajim se. Dobro, važi. U svakom slučaju, koji bi mi partikliću ti preporučila? Ova mi je, gle. Za Adolfa, samo nemoj neku smašnicu, molim. Ma, moj simpe, ima da bude, gle, ova, a? S mašnicom, vidi kako sam ubo ispravio, može. Partiklicu jednu, da mi ne bljucka, nisam ne bljucka, sada ima djeda bljucka. Onda kuda uzim jednog majmuna, pa majmun vam jedini radi. Majmunčino i moj mali, do, ma, 3900 dinara za majmuna. Imate nekog jeftinijeg? Ili imate nekog sa zatvorenim okom, možda ja ti nije? I ti što spavaju su isti, tako da u suštini a to je... A ti mene lažiš, pa neću se igrati, nek se igra, nek zamišlja, ne koristi mašta, dete. Nećeš igrati s igračkama majke. A krevet, poštova mi je strašan je. Ja mogu ga isprobam možda? Mogu da ga isprobam, a? I mislim će da mi izdrži. A neće Adolf da mi propadne da slomi kuk. Slučajno, pa neće. Čekaj bre, alo. Jay, ti hoćeš moje dete da se izlomi. Bolje ja da propane dole kroz ovaj ovo staklo. Da se izlomi nego moje. To svakako nije naše. U Ikeji verovatno imaju... Aj, čekaj da ga testiramo. Ja nemoj. Nemoj. Jok. Okej. Ja sam ostio da neće izdržati. Jaoj bože, znači infarkt će. Dobro. Ovo ti je od 3 do 6, hoćeš od 0 do 3 ili ti je sve jedno? Od 0 do 3? Meseca. Pa ne može bude 0, znači zato što je ono rođen, znači ti je... Pa bukvalno to je za novo rođen. 0 je znači u stomaku, a ne može da obuče dete u stomaku, znači ja ne znam stvarno koga su oni zaposlili šta priča. Šajim se, naravno. 0 do 3 mi daj. Neću bre, ima da uraste, ima naš ono kao, daj mi, jel imaš ono za 7. razred, da će da... Pa će da uraste vremenom u to, jel da? Doći ću do 7. razreda pa će mu biti taman, nek samo bude malo veće, pa jebi ga. A šta mu je ovo? Hydrogel foil premium eye mask. To je za starije, to su ti maske za lice i ove ja gledam, za ispod očiju, nije to za... Ja gledam, detetu bre, ostavljam masku. Jedino možemo staviti masku jer je ružan kod. Klopo, ono. Vi ga tu cilič kakav. Koliko pošto vam je ovo? 1100. Evra. Dinara. Dobar, ja sam ukrat, spremio se zapadnemo frasa. Može, cucricu ću jedno da uzmem. O, a miris za izbor pazuha, jel? Ne, to su ulja za lije. To ono mu staviš ako pih da ne smrdi, jel da? To je isto za odrasle. Znate koliko bre kolica košta i čovječe, bolje da ga bre guram, ono uzmem kolica iz Maxija i da ga guram u tome, neko bre kolica, ono, do 500 evra. Jel tako, 500 evra su kolica, da? Da. Pff, bože sam čuo. A šta mu ovo dođe? Titer. To je za žvač, jel da? Da, to je glodalica. Pa nije to pas, to je deti. Ovo, prodavnica za ljubimce ili... Tretiraju decu kao džukele, ovo, ne mogu da veram. Znači, moj obi i Adolf pod ruku pa da grizu tamo po parku. Drveće. Okej, da znam. Čujemo će po ljubimu, otkači sam do ludila. Gdje šta onda otkačiš do ludila? Dobro. Dobro. Vi ga i tunel imaju, prodaju tunel, čoveče, pa što ne prodajte državi da naprave metro? Da prodaju tunel. Šajim se, naravno, nemajte mu ubijete država. Uuuu, a ovo je da se kupa, jel de? Yes. Gledaj ovo. Mislim da bih mogao ovako da ispravim, genijal. Jel dobro? A možda mi pomogneš, molim te za glavim se majke. Molim te, pomozi mi. Teto, molim te. Molim te, skini mi ovo. Pa šta će još da ti je velika glava? Nije velika glava, nego su mi mišići veliki. Čekaj bre, pomozi mi ženo. E, ako hoćeš da ti pomognem, prvo ćeš da ugasiš kameru pa ćeš da ti pomognem. Ugasi kameru, ajde.
Vuci, uh, dobro je. Bezbedan sam, upali opet da možemo snimati. Ovo su kolica, jel? Mhm. Jesu teška? Pa nisu, imaju tipa oko, malo manje od 7 kg. Čekaj da pogledam ja to na suncu. Mislim da ću bolje vidjeti na dnevni svjetlosti. Samo sekund da pogledam ja to. Strašno, strašno. Doneli smo parice! Ja mogu da isprobam krevetac, baš sam razmišljao i sam. Ne, molim te. A molim te? Molim? Nema čega? Nema ulaska u krevetac. Može on dođe, vidi kakav je beba. Vidi kakav je. Ajde, babiću moju. Ajde, bubu. Ne može, a? Ne. Pa se uštikala za krevetac, ne mogu vera. Šta, koja je procedura za kupovinu ovih stvari? Procedura je 87.750 dinara. Nije baš neka procedura, ali... Čistite li ovo nekad gore? Minecraft me upali, molim te. Minecraft. Mogu da kliknem, ja da izbrišem nešto da platim Minecraft? Nemoj, nemoj. Je li ovo touch screen? Nije. Isklikto sam, sve sam mi sjelo. Koliko si rekla para? 87.750. Skupo imati dete, bolje da mi se nije omaklo, majke me. 3, 4, 5, 6, 7... 43, 86 za tebe? I koliko još? Ja ću još te častim 244 dinara. Kamerman će morati da ti pomogu. A što ako ne mora? Ne mora će pomogu? Što da je gledao? Evo, ti mi za meni neko treba pomogne da ponesem nešto. Znači, za šta sam ja trenirao? Za svoje dete, logično, da mogu njega donositi i njegove gluposti. Zažmuri, polako, da mi ruku, da mi ruku. Nemoj da se pleteš s bebom, da me ostane, da postane red. Ajmo, polako. Otvori oči! Pa, stanu! 650 kvadrata, ludilo mozga! Brrrr! Hvala Bogu! Inače, ovo je stan gde će Seka Elisaveta i nje muž Hans, Hans, šalim se. A kako će beba se zove? Adolf. Oni će da žive ovde dok su u Srbiji, a kad odu u Nemačku, živjet će negdje tamo, ovaj stan će biti prazan i čekat će samo njih. Mislim da će biti prilično zadovoljni ovim stanom što sam pazario po izuzetno dobroj ceni. Ovo mi je bio telefon, ovo mi je telefon koji će da služi za završavanje nekih poslova, dilovanja, cijene dok oni nisu tu. Šta? Pa dobro šta, ovdje ću da držim k***a. Se drži hlada, ne šta je. Klima najnovija gre, znači full sve original, ludilo mozga. Imaš to ovdje za učenje, Bibliju sam vam ostavio ovdje da pročitate. Da ono, dete bude kako treba. Kako treba, neka tako je, neka je antihrist da izađe iz majke. Kauč, strašan, možda se napraviš jedno dete na ovom kauču. Bog da ne! Ha, i ovaj kauč se rasklapa u bed! Zato sam i to rekao, zato što je ovo zapravo bed. Ili kako bi Njemci rekli, Kugellagen. U svakom slučaju... Jebi, tu možda ima nešto. Stvarno ima! Prostora za stvari! Uuu, ludila mozga! I... ovdje imate i peglo, da ne hodate izgužvani, tako da ispegla moj stomak malo. TV vam nisam uzeo, jebi ga, mogu to da vam dokupim, ako hoćete, koliko inča želite? 150 inča preko cijelog ovako zida da bude, a? Da, to mi je od uvijek želja bila. Stvarno? Kada ste isponzoruš. Tako je sto, da možete ovdje da postavite neke dezene i da vidite kroz to ludilo mozga. Kako sam na sve si mislio, bok. Internet, najbrži optika, 600 sa 600 MB. Imate ovu fotelju koja se rasklapa. U ne znam šta. Ovdje smo okrećali pošto hteo sam malo, jer je stan bio jako izgleda sad onako neimpresivno. Kako se zove izgledaju još neimpresivnije. Ne brinite se, zato sam ga sredio, lepo sam okrećio, sve sveže, špored, sve full. Imate ovdje 30 kvadrata za ludilo mozga. Žurke će biti nezaboravne. Frižider je... opremljen. Krećilo se. O, da, vredo se gleda. Sada se čuju, da, evo vam je mašina za... nije ovdje. Mašina za... mašina, evo mašina. Mašina za... Izgleda si
Praće na ruke su doveli, ludilo mozga. I imam ovdje šemu prostoriju, ovdje nisam stigao da im renoviram parket, ali o tom potom doći će i to na red. Kao što vidite, krećilo se. Kao što vidite, sve je sveže, sve je rađeno. Imate usisivač da slušate to, dobijate gratis pro bono uz ovaj stan. Tako da, dobrodošli, dobrodošli. I kako se zove, evo ga kupatilo, strašno kupatilo, ludilo mozga, dođe ovom sestru da vidiš kupatilo. Znači, ovdje se kaki, piški, ovdje imate mašinu za pranje sudova i za sušenje. Vidi se kako kvačitiš mašinu. Veša sam rekao, glupačo. Znači ovdje i sušite veš u isto vreme. Mislim ne u isto vreme, nego prvo se opere pa se suši. Logično, ali jedna mašina za sve, da. E, dobro, ajde. Jel misliš da je... Ne suši. Ne suši? Otko ti znaš? Pa ne dele baš kada možda da osuši veš. Ne baš dele, u svakom slučaju to sam vas počastio. Počastio sam vas, kako se zove. Dobit ćete i pakovanje toalet papira. To je jedna korisna stvar. Jeste, jeste. To je ono kad ti se prdi da... I kako se zove, bojler strašan, ima tople vode koliko nećeš. Voda sveža, izvorska. I imaš tuš kabinu koja je bukvalno brutalna. Kad sam vidio tuš kabinu, bio sam zvonio, okej, ja bih u ovakvom kupatilu mogao funkcionirati, tako da sam zato i kupio i stan. Inače, dobio sam ga po vrlo pristupačnoj ceni jer sam ga kupio od prijatelja. Tako da, hvala mu mnogo što mi je učinio ovu uslugu da bazarim stan po vrlo pristupačnoj ceni koju neću da kažem. Tako da, sestro, reci mi kako ti se stan sedi, molim te, da želiš, možeš na fotelju, možeš na kauču, ja ću na fotelju da budem... Evo vam ga, prvi podcast, baka prase podcast. Sviđa ti se stan? Da. Kako se zove beba koja se kuva na 300 stepeni? Jel, ne znam. Uglješa. Evo, sviđa ti se stan? Zadovoljan si, naselje će vam biti prijatno da ostajete ovdje u Beogradu, tako da kako dođu u Beograd iz Nemačke, imat će gdje da žive, tako da baš je drago što ćete... Tako da baš je drago što će moći da vas posećuju i da imaju gdje da osjeću, da ne moraju da ble ono sa Natalijom glupavom u stanu, ono, fail. Ono, bukvalno. Šalilo ste me sebi. Da, ali bukvalno, ali malo je neprijatno ono da ona čuje... Bogdane, pa ne moram brati ovakve stvari, stvarno. Ne razumem. Pa šta nije bebu donela roda, čovječe? Nego Hans! Idem da se ošćam i da ti donesem poklone za useljenje! Sestro! Stigo sam! Stižu darovi! Stižu poklani! Čekaj! Gdje ti stomak? Šta li? Tam. Šta? Ja moguće si se porodila? Izvinjavam se, mnogo si bio spor. Bio, nisam to bio par sat. E nisi mogla se strpiš za kontent. Ne mogla se strpiti par sati za kontent, nego morala da rodi dete. Ja ne, nikad pomerio se kako je jađak. Inače, ovo je veri prvi put da ga vidim sad, pošto logično tako se porodila. Vi ne možete ga vidjeti, pošto je kurac. Ide cenzurala, dete. Ali šta je? Pereš ruke ako ga diraš. Neću perem ruke. Dobro, neću ga diram. Dobro, ne diram. Neću ga... Dobro. Da, ozir, ne, neću ga diram, neću perem ruke. Baš sam defuzivno rekao, neću ga perem ruke. Da, inače, poranila je, kao što vidite, trebalo je za mene zana, poranila 5 nedelja. Kako ja da radim? Kako ja radim kad su oko mene svi neozbiljni ljudi s kojima sarađujem? Kako da pravimo kontent? Niko ne ispunjavaš rokove, užas. Katastrofa. A, vi ste se već u domaći ovdje za ovih par sati, ali realno? Kako je slada. Imaš sreće što ne vrišti trenutno, baš sreće. Naravno da ne vrišti jer je došao, oj, kica. Kica. Kako da vidite kad dođu? Da ti kulički ovakav, jako te ga usneš. Ovako manj, i ovakav je kada na karu ti obuči. Bože. Vidi, ma šta ti to sanjaš? Ja sanjaš lamba. Ja lamba. Da, ja sam nekako se vozi s tobom, to jedva čekam. Ja, želko ću da driftujem, ono da sve ribe u školi vide da neće gledati. To može. Ja, kako... Moram da operem ruke, hoću da mu čačkam stopala. Ja, boje, kako je... Čekaj, gdje mi je krpa da se obriše? Neću da se istopio koga pipiriram šećera, slatki! Bože, pa ovo ne postoji nigdje. Kako je sada? Znači, vi ne možete da zamislite,
samo je pušti. Juu, vidi da te pomela. Uj, te pomela. Vidi ovo. Pomeli je, prostite opet. To sam ja, ujko. Daj mi tvoj mali palec. Gidi, gidi. Gidi, gidi. Kako je vedio? Imaš i kovilenjak. Ima. Da? Kovilenjak ovaj. Kao Hans. Bože, kao Hans. Bože, kako je ti dobro, dete. Dobro. Jo, bože, kako je ljada. Vidi, imaj plotića 10 komada. Elem, da prođemo kroz prezent. Znači imaš ovo sedište. A ako ne odgovara, zamijenit ćemo ga. Dobro. To smo ustanovili da može. Ovo platno može, vidiš da se skine. Onda ovdje imaš kolica i ćemo ih unboxujemo. Hoćemo još jedan carski rez. O, da ne. O, to se sklapa. Ne znam. Ne znam šta je ovo. O, ja sam tu nešto pazario. Ja si te razvijem. Aha, ovo je, ovo se... Da, vidiš. Da, da. Drži nož, ne treba nam više, odloži ga. Drži kutiju, voci, voci! Nemoj, pa nemoj da se umaraš, bre. Ajde, bre, mogu da učem dole, mislim. E, ovo su ti kolica za djetetru. Za malo, za malo ga dole pa da se vozi. Eto, to su kolice, ono se raspoka. Ja ne mogu Postavit ćemo, eto ti potpuno, strašna kolica. Hvala Bože. Ne, gore je sigurno. Nije bre, treba samo povuče. Ja ću ostati bez kolica. Prema što sam ih isprobala. Mislim da kolica ne treba ovdje ovako. Stani mi, savite. Tiši. Bože, mi se slomio zbog kombok, jednostavno se to jednostavno otvara. Bukvalno ima neki klik i to se otvori. Misliš? Znam. To se učinio, ja sam da će to se funkcionalizati. Ide pravo ovako, vidi. Bože, kao da ne. Umori se. Evo je. To je to. Fakle. Te, golupa! Šta si to kupio? Dobro, Hans inženjer, on će ovo znati. Inženjer? Brate, ova nauka je, znaš? Kako glupo imati dijete, a moguće? Srećno. Srećno tebi i tvom mužu, želim vam srećan brak i... I gdje ovo odgajanje djeteta, ovo je užas. Znači... Ja sam da imam dete, više ne želim. Jesi se predomislio. Majke, ja se preznoju, znači ovo je... Tako što sam klivo. Nerealno, daj mi moguće da je toliko glupo i skupo imati dete. Želim se kako šišatak, ja Bože me sad ću i pa sve pare na svetu nisu bitne. Da šta grokće se, sve ti malo prasi, jer si imaju dete. Bože se, Bože, Bože. Kjeri. Pokvaram ti ovo dete. Spava, pusti ga, molila te djeto sam ga spavala. Ma to je uvijek kad dođe i odmah vidi po guzima, tup tup tup, dobar. Što uvijek imam želje da kažem dobar pas, zašto tepam ovdje. Zašto tepam ovdje, da obi moje dete, zašto navijek. Ja bi da se pazim sa mojim sinom. Malo da bude veći sin, da ga ne slomi obi. Ukolo. Da ga malo, da ga ne raznese. Igrom slučajeva, ja da tere sam to zarijao. Vidi kako je moja žijeka sječna. Bože, Bože, Bože! Nemojte grnim sad bogalo. Ovo stomačena. Račun ako nešto... I još sam ovdje... Ove... Ovo djece moje, vidi. Vidi, malo se širče. Znaš kako će to lepo da mu stavimo? U selu leto za fura. Vidi ovdje ovako, stavi to. Tako ide. Da, mislim da je žensko, ali dobro. Što malo? Ima, ima i potikljica smaka. Kupio sam i partikliću, pa da, a kad bljucka? Jer sam se žalio onoj teti da bljucka i da zaserava sve, i ona mi je dala partikliću, jedna da me... Što si ti nam pričao, tamo majka, ajde. Ne možda zamisliš, kad budeš gledala kako frapirat ćeš. Uči strašno. Na kraju imamo jednu cuclicu za
za 0 do 6 mjeseci. Pa ti si divan, ujkisa. Verujem da on ima 0 mjeseci. O, upravo si. Bambu suder, vidi. Ovo je skupa priča. Pa pa nije me da bacaš, jao. Skupa priča, flex. Od malih nogu, moj mali sestrić će da fleksuje. Kad malo poraste, kupit ćemo mu Louis V, Gucci, da ga opremimo. To jedva čekamo, znači cilj mi je odmah da nosi Louis V i Gucci. Logično, jak će joj nosi... Ako može i Armani neki, molim te, ubaci. Jak će joj nosi i ono H&M i Nike, ne lupaj kao lopaze. Da nosi ja anonimno, kratu, ne može ništa, ništa nije dovoljno malo za njega. Alo bre, znaš kakve ima da uzem Balenciaga pelenera grmi. Joj, hoćeš da ti grmiš da fleksuješ u Balenciaga pelenama, a? Hoćeš da ti uzemo jednu Moncler porticlicu, a? Malo Moncler, puđe, puđe. Ostavit ćemo ga da spava. Gini, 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 gini. Ostavit ga spava. Ja sam da ga zagulicam, ali prema što nam gledam. To je to, sestro. Hvala ti. Ostavio sam ti, eto, feštu u kuću. Feštu, snimim feštu. Možda te zagrlim za hvala jedno. O, možeš, ali ja se plašim. Da samo nam jedno. Mako ćemo da ti tako. Da. Ušeko. Hvala ti, Bođo. Ivan se stvarno hvala. Ja sam stvarno. Ma nisam kad sam uzeo stan, nego kad sam joj ovo kupio. Aj, za bebu. Aj, za bebu. A šta je stan? Od tebi izbacimo napolje. Da imam stvari za bebu. Sada? Da. Jelo, čekaj da ti kupim ono Louis V kompa za... Zadom. I to je bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ja sam presrećao majke mi ono, gađa video kako je mali, ovako kao mekla hleba, da ću biti kao amamamama. Znači, popolo je meden, Adolf je ono med, bukvalno. Tako da, nadam se da će da joj pomognu ona kolica, jer to je to što dobije od mene. Kada bude malo stariji, skupljam ga bembarom ili, verovatno, lambom, ili verovatno, privatnim avionom od milijon evra! Milijon. Od 30 milijona evra! Ko zna koliko će budem uspešan, skupljam ga čime god, da malo fleksujemo, da se izlože klinke, ono da nađem ja ribu. Najjače! Šalim se, šalim se, ljudi. To je bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se video. Lajkujte ako jeste i ako nije, ko vas jebe! Subscribeujte se da postavite član unuka. Najjače institucije na Balkanu. Najjače institucije na Balkanu. A kako ga to gleda, ne vjerujem ljudi što smo videli. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!